sve što je lepo ima kraj. Zašto je samo sunca večan sjaj? Zašto je tuga jača od navijača? Tuga i bol i radost se smenjuju kao kad radiš prvu smenu, pa dođe druga, pa onda treća je najteža, onim pekarima što rade u pekari, njima je najteže. Oni moraju da mese hleb, da pripreme sve do ujutru, do 5-6 sati, još da ga dopreme do pekare, a ti ustaneš u 9 sati i samo kažeš to teško mi je, teško. A oni su smesili hleb, pekari, celu noć su radili, treća smena, pa lako je raditi u pekari kad je gotov hleb. Aj ti prvo zamesi testo, pa sačekaj, pa stavi kvasac, pa sačekaj da se digne testo,